U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, preosvećeni Vladiko, časni oci, narode Božiji, deco Božija, evo, sabrasmo se na ovom mestu preobraženja i na mestu martirijumu, mestu koje je mesto teško, a i mesto svedočanstva vere u večni život, u pobedu života, u pobedu dobra. Crkva je po reči drevnog oca nikla iz krvi mučenika, pre svega našeg prvomučenika i arhiđakona Stefana, ali pre svega onoga koga je on video dok je stradao sa desne strane Oca Nebeskoga, a to je Gospod Hristos koji je temelj našega života, koji je osnov našega sveštenstva, u kome mi sagledavamo sve naše odnose. On je naš život, on je punoća našega života. Čega god da se dohvatimo, mi dodirujemo Gospoda Hrista u crkvi Božijoj. I zato u njemu je sve, u njemu je punoća. Nije slučajno da on govori za sebe, da je on prvi i poslednji, da je on alfa i omega. On je i prorok i prvosveštenik, on je i jagnje koje se prinosi na žrtvu, on je i hrana naša. On je uteha naša, on je angeo sa nebesa koji nam javlja tajnu prevečnog saveta Svete Trojice. A tako je on i mučenik. On je postradao na krstu za nas da bi prekinuo taj tok prolivanja krvi, kojom se obagruje ova zemlja još od nevino prolivene krvi Aveljeve od strane svoga brata Kaina. Istorija našeg roda ljudskog jeste istorija prolivanja krvi. I evo vidite i sada kako se toliko toga uskovitlalo po celome svetu. Ljudi prolivaju krv svoje braće, drugih ljudi, da bi oteli neko parče zemlje, da bi nešto ostvarili, a ništa od toga ne mogu da ponesu. Ništa im od toga ne pripada. Jedino kako čovjek može da osvoji, može da osvoji ljubavlju. Možeš da osvojiš čoveka ljubavlju, pa si onda osvojio njegovu kuću. Kad voliš nekoga i kad taj voli tebe, kad si, ne da si mu provalio u dom razvalivši vrata, nego si otvorio ljubavlju njegovo srce, a on otvorio tvoje. I kad uđeš u njegovu kuću, to je tvoja kuća. Imaš tu kuću mnogo više nego što ima neki otimač. I da bi se to prekinulo, došao je Gospod da živi među nama i prolio je krv, ali ne tuđu, nego svoju krv, da bi nam dao to carstvo koje se otvara ljubavlju, koje se otvara dejstvom. I eto nas ovde zbog te vere, jer tu veru su imali naši stari, oni koji su bili pre nas, i tu veru su nam prenosili dodirom svojim, i svojom rečju, i svojim pogledom, i svojom molitvom, i svojim uzdahom. To je ono što, evo, i dan danas ovde gledamo kod starih ljudi, pa se tešimo njihovom verom. Oni su to iskustvo preneli, oni su to videli od nekog drugog. Neko je njih zagrlio tamo pre 100 godina, pa oni to nama prenose. I tako se taj dodir vere prenosi sa pokolenja na pokolenje. Evo nas ovde sada na tom mestu, kako rekoh, svedočenja. Svedočenja zagrljaja sa Hristom koji imao sveti apostol Jovan Bogoslov. I to, taj zagrljaj nam prenosi jedan slabi sasud, ugodnica Božija koju nije slučajno da nam Bog šalje baš u ovo vreme, koja se uklanjala od zla i činila dobro. Zato što je to punoća zakona. Zakon je Božji dvojak. Treba da se uklanjaš od zla i treba da činiš dobro. Tako naša utešiteljka ovde
i pokrovitelj i molitvenica pred Bogom, Sveta Bosiljka, ona je vaspitavana tako da se uklanja od zla. I zato je blistala lepotom. Zato je tajnom večnoga života ona bila osenjena i privukla pažnju otimača. Ne onoga ko hoće da ljubavlju osvoji, nego onog ko hoće da otme. Koji misli da može život da se otme, koji misli da može ljubav da se otme, koji misli da može srce da se otme. I oni su nju, kako je to i napisano ovde, kako je na ovom stubu gde su njene mošti bile, ugrabili je, grabljeni je, Sjatija Bosiljki piše, ugrabili je i odveli misleći da će svu tu lepotu kojom je ona plenila, da će ona biti njihova. Ali ništa od toga nisu mogli da dodirnu, ništa od toga nisu mogli da osete, zato što na silu nema života. I tad je Sveta Bosiljka, eto, zamirisala tim mirisom večnoga života. Onim mirisom koji osjećamo kad se kropi bogojavljanskom vodicom, kada se kropimo blagoslovenim Bosiljkom, ona je zamirisala i rekla da joj druga vera ne treba. Da je njen život u toj zajednici sa onim koji je nju osvojio svojom ljubavlju, svojom žrtvom, a to je Gospod Hristos, koga je ona sagledavala u svom domaćinstvu, u kući iz koje je potekla, u licima ljudi koje je volela, u kojima je sagledavala večni život Gospoda Hrista. I ona se ka tom životu otimala. Nije se dala da se pokori bilo čemu drugom. Kako znate, i nju i mnoge druge, evo i Svetu Zlatu Meglensku koju danas slavimo, su na sličan način ubeđivali da ona to prihvati, da ne izgubi svoju mladost, da ne izgubi uludo svoju lepotu. Ali Sveta Bosiljka je jako vrlo mlada, skoro pa malo starija od devojčice. Ona je bila mudra, Bogom i jaka i ona je znala i osjećala da će zapravo svoju lepotu da izgubi ako se odrekne onog života koje je nju hranio i vaspitavao celoga njenoga života. I dešava se ta tajna blagodatnog života. Uzdržavala se od zla i sušila, da kažem, svoje biće od svega onoga što je loše, što je pogubno, da bi mogla blagodatna sila da se useli u nju. I evo nas sada kraj njenih moštiju koje su suve, a opet navodnjene blagodaću Božijom. Iz ovih njenih mošti, iz njenih suvih kostiju, izlazi blagodat Božija. Ona se ispraznila od onoga što je suvišno, što je prolazno, da bi mogla da primi. Pa tako neke mošti mirotoče, baš da svedoče o tome kako ima neki život koji dolazi sa nama nepoznate strane, od Boga koga niko nikada nije video, koji je tajna nad tajnama. I evo nama Svete Bosiljke koja nam daje mogućnost, braćo i sestre, da se preobrazimo i da se preobražavamo iz dana u dan i da imamo snage da istrajemo, jer sloboda će doći. Da li će doći sutra ili preko sutra, to ne znamo, ali će ona sigurno doći. Doći će i širine i sloboda i milost Božja, ali mi da ostanemo verni zavetu, da ne prodajemo jeftino svoju veru, da ne prodajemo jeftino svoju dedovinu, zemlju u kojoj su mošti mučenika, da ne prodajemo jeftino svoj obraz i svoju savest, nego da čekamo, braćo i sestre, već sada imamo, hvala Bogu, dosta. Obmanjuje nas nekad pomisao da možemo još i više da imamo. Imamo dovoljno, braćo i sestre, ali da bismo dobili sve, Bog neće da nam da nešto malo više, nego će sve da nam da. Večni život. Strpimo se još malo. Recimo sebi, dobro je sada, dobro nam je kad imamo ovaj dom ovde, dobro nam je kad imamo Svetu Bosiljku,
imamo krov nad glavom, imamo utehu, imamo blagodat Božiju, imamo sada dovoljno, a dobit ćemo i punoću, dobit ćemo sve. Neka bi nam Bog dao da budemo takve vere, da budemo sada zadovoljni, da bismo bili zadovoljni sutra. Ko nije danas zadovoljan, nikada neće biti zadovoljan, nikad mu ništa neće biti dovoljno. Neka bi nam Bog dao snage, braćo i sestre, da se sabiramo ovdje pod domoforom našega domaćina, ovdje vladike Teodosija, koji zajedno sa vama vojuje bitku ovdje, a neka bi sa vama bila i molitva našega patrijarha, koji, to ponavljam, ali uvijek želim da kažem, koji živi Kosovom i Metohijom. Juče sam sedeo sa njim i juče je govorio o Kosovu i Metohiji sa ljudima. Zato što mu je takvo i mesto, takva je služba i treba da bude obremenjen time, kao i svi naši oci, i da znate da je njegova molitva sa vama, a ako Bog da, da dođe i da služi ovdje i u Kosovskom Pomoravlju, a pre svega da dođe da služi u svom mestu prestonom, a to je Pećka Patrijaršija. Braćo i sestre, neka vam je srećna slava, neka Sveta Bosiljka bude naša zastupnica pred prestolom Božijim, a neka bismo i mi, sledujući njoj, uklanjali se od zla, činili dobro i neka bismo zajedno sa njom proslavljali jednoga Boga u Trojici Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Recimo, hvala tebi, Hriste Bože, naupovanje naše, slava tebi. Hristos, istiniti Bog naš, molitva prečiste svoje matere, svetih, slavnih i svehvalnih apostola, svetog oca našeg, Jovana Zlatousta, arhijepiskopa Carigradskog, svetih mučenika Karpa, Papile i svetih novomučenica Zlate i Bosiljke, čiji spomen slavimo, sveti srpski prosvetitelja i učitelja Simeone Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Otraškog, Petra Cetinskog, Nikolaja Okrijskog i Žičkog, svetovelikog mučenika kralja Stefana Dečanskog, svetovelikog mučenika kneza Lazara Kosovskog, svetomučenika kralja Jovana Vladimira, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, Petra Koriškog, Janike Deviškog, Prohora Pčinskog, Nauma Okrijskog, Stefana Novog i Stančelijskog, prepodobnih matera naših, Anastasije, Paraskeve, Angeline, Evgenije, Jelene, Sveti Bogotacu, Jakima, Jane i svih svetih, danas pomili i spase kao blagi čoveko ljubiv. Molitva mi svijatih, Otec naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Vaše preosveštenstvo, dragi vladiko Ilarione, prepodobni i prečasni oci, prepodobne sestre, monahinje, draga braćo i sestre, draga deco, ljubav Božja nas je danas sabrala ovdje u ovom selu, u ovom domu Božjem i domu novomučenice Bosiljke. Sabrali smo se ovdje da proslavimo danas svetu novomučenicu Bosiljku, koja je na najlepši način proslavila Gospoda svoga, Tvorca i Spasitelja. Žitije svete Bosiljke svima je nama poznato, ali ono što se kaže u njenom žitiju jeste da je ona bila ukrašena lepotom i kao devojka 17 godina roditelji su je poveli u Gnjilane. I onda je jedan Arnaut se zagledao u njenu lepotu,
ali bezumnik nije znao da ta lepota njemu ne pripada, jer ta lepota kojom je bila ukrašena Sveta Bosiljka bila je namenjena Hristu, koji je raspet na krstu i vaskrsao i koji je jagnje Božje i pastir naš i ženik naših duša. Bosiljka nije završila velike škole i nije imala priliku mnogo toga da nauči, da pročita, ali je bila prosvećena Duhom Svetim, jer je imala neizmjernu ljubav za Gospoda. I tu ljubav svoju je njemu zaručila i tu svoju lepotu. I ostala je istrajna i verna njemu do smrti, do mučeničke smrti. Tako da njeno žitije nam najbolje osvetljava naš put u ovom našem prolaznom zemaljskom životu. Iako u devojačkom telu devica Hristova, slabašna, ona je pokazala veliku snagu, jer to nije bila samo njena snaga. Njoj je Hristos dao moć da može da odoli svim iskušenjima i izazovima kojima se inače ljudi suočavaju ovde u ovom životu. I naročito meštani ovoga sela treba da imaju za primer Svetu Bosiljku i poučeni njenim podvigom, životnim podvigom, da i oni slede njen primer. Jer to što je ona učinila, nije učinila za nešto trenutno, prolazno, što pripada ovome svetu. Ona je to učinila za onaj budući, lepši, bolji svet koji nam je Gospod pripremio, opredelio i za koji treba da svi živimo i da uvek imamo na umu, braće i sestre. Pogledajte samo oko sebe, pogledajte iza sebe. Sve to što smo živeli i proživeli, sve je to prošlo. I ovi dani i ovo što će biti ispred nas, i to će i proći. Jer je tako Gospod ustrojio da je ovaj zemaljski život prolazan. I onaj koji se raduje, i onaj koji živi u izobilju zemaljskom, i onaj koji misli da je srećan i peva, on mora da zna da to njegovo prolazi. A juče sam bio da posetim našu braću koji su u zatvoru u Podujevu. I upravo sam im to rekao. Ima i ovdje vaših sunarodnika koji su na pravdi Božoj tamo zatvoreni. Vidim da imaju vere u sebi. Da je Božja promisao možda to što su oni sada na krstu, na iskušenju, jer su imali vremena da razmisle o mnogo čemu. O ovom životu, o ljudima koji ih okružuju, o moći ovoga sveta. I mnogi od njih traže molitvu, mnogi od njih traže ispovest, pričešće. Neki od njih svakodnevno čitaju molitve, jutarnje, večernje, akatiste. Ja kažem, da li bi to čitali da ste ostali u svetu? Verovatno ne bi, imali bi drugih poslova, bili bi obuzeti brigama ovoga sveta. A tamo su se susreli sa Hristom, u tamnici. I ako Bog da, kad izađu odatle, oni će biti preobraženi. Gde? U tamnici. Tamo ih je Hristos susreo, osveštao, preobrazio. Tako da i kada smo u zatvoru i kada smo u bolnici, ako verujemo u Gospoda, Gospod je sa nama, On deli našu muku i nesreću. I oni znaju da je to njihovo prolazno. I sve ovdje na zemlji je prolazno i znala je Sveta Bosiljka, mučenica, da je ovaj život prolazan. Nije gledala na zlato, nije gledala na
bogatstva, na kuće, na imanja, na imetak, gledala je na svoj obraz, na svoju dušu, kako da što čistija kao golubica njena duša poleti u nebeske visine da stane pre svoga ženika. I tako i mi, braćo i sestre, naše duše isto treba da se uneveste Hristu. Jednog dana ćemo i mi da stanemo pred Gospoda. I svi ovi prolazni dani, koliko ih je u sedmici, svi su prolazni, ali posle ovog života ulazimo u onaj neprolazni dan, osmi dan, gospodnji dan, koji nikad neće prestati. To sunce nikad neće da zađe. I to je večnost. I treba da znamo da nas to čeka i zato da imamo veru, da imamo nadu, a nada sve da imamo ljubav prema Gospodu i da blagodarimo Bogu. Ovi naši dolasci na svetu liturgiju, u hram Božji, jeste upravo naše blagodarenje Bogu. Kad je praznik, kad je nedelja, ako dođemo u hram i ovde zablagodarimo Bogu, onda smo najbolje učinili što smo mogli u tom trenutku. A oni koji se bave ovim životom, ovim svetskim stvarima, šta oni rade nedeljom ujutru kad je praznik? Sede u kući, puste televiziju, piju kafu. Vreme im prolazi u čemu? U nečemu prolaznom, trenutnom. A onda kad krenu odavde, krenut će kao izbeglice, bez igde ičega. Neće imati u torbici nikakvo delo koje mogu Gospodu da prinesu. Jer naš život se sastoji u žrtvi koja proističe iz prevelike ljubavi prema Bogu. Onaj koji posti, braćo i sestre, sredu i petak i velike poste, on čini žrtvu Bogu, ali iz ljubavi prema Bogu, da pokaže koliko voli Gospoda. Jer je Gospod pre svega učinio žrtvu za nas. I Gospod je postio 40 dana. I on je stradao i bio ponižen i popljuvan i tučen i umro je na krstu. Zbog čega? Zbog nas i našeg spasenja. Tako i mi treba da uzvratimo na tu božansku ljubav. I post, i molitva, i ljubav, i milost koju treba da pokažemo prema bližnjima. To Gospod od nas traži. Preće nam Gospod oprostiti ono što smo prema njemu zgrešili, nego ako smo nešto zgrešili prema svome bližnjemu, kome smo trebali da pružimo ruku, pomoć i lepu reč i da sa njim podelimo i tugu i radost. Jer je Gospod rekao, kad ovome jednom malom učiniste, meni učiniste. I Gospod nas upućuje da budemo kao deca, nezlobivi, prosti dušom i verom čistom. Takva je bila Sveta Bosiljka i ona je najlepši cvet sa ovih prostora koji je ubran i koji se nalazi pred prestolom Gospodnjim i koji je zalog za sve nas ako budemo verovali i ako budemo išli njenim putem. Hvala Vladiki Ilarionu koji sa blagoslovom našeg patrijarha često dolazi na Kosovo i Metohiju. Patrijarh je uzeo njega za vikara, iako sam ja želeo da bude moj vikar, ali obećao da će on stalno dolaziti na Kosovo. I kad on dolazi ovde, patrijarh se raduje što je on ovde. Pre nego bilo gde da krene po svetu, da propoveda, da služi i ostalo. Mnogo nam to znači jer je crkva jedna, sveta, saborna. I mnogo nam znači da budemo svi u ljubavi Hristovoj, u zajedništvu. Hvala ocu Arseniju iz manastira Kosjerevo koji je došao iz Crne Gore da nam ovde sa svojim pratiocima, monahinjama i monaštvom i da s nama podeli današnju radost i što nam je doneo mošti sveštenog mučenika Vasilija koji je postradao u tom manastiru 42. godine. Risto.
mučenik Hristo koji je postradao i koji zajedno sa novomučenicima srpskim i sa Svetom Bosiljkom danas peva Gospodu i raduje se Gospodu na nebu. To samo pokazuje koliko je crkva Božija jedino mesto gde se spasavamo. I mi svi činimo crkvu Božju, telo Hristovo. Bez razlike gde živimo, kojoj eparhiji pripadamo, koje smo narodnosti, koje smo boje kože, kojim jezikom govorimo. Vera u Hrista i ljubav Hristova nas sve sjedinjuje. Da smo mi više srodnici među sobom nego braća, sestre, roditelji, sinovi, ćeri. To duhovno srodstvo je ono koje je za večni život i za večnost. Neka je blagosloven Gospod koji nam je darovao Svetu Bosiljku. Nešto najlepše u mom životu, opet smo bili zajedno i Vladika Ilarion i ovde svi vi kada smo učinili obretenje njenih svetih moštiju, kada smo njenu čestnu glavu držali u svojim rukama i kada su njene mošti sada dostupne da možemo da ih celivamo i mnogi iz svih krajeva dolaze ovde na poklonjenje. Ali braćo i sestre, istrajte u onome u čemu ste. Nemojte da zbog nekih opasnosti i iskušenja donosite one krajnje odluke što nažalost mnogi čine po Kosovu i Metohiji, da prodaju svoju zemlju i odlaze i ne vraćaju se više. Može svako da ima i treba da ima svuda nešto pored ovoga što imate ovde. I radi sigurnosti, i radi lepšeg, boljeg života i sve ostalo. Ali čuvajte ovo što je vaše postojbino, vaše poreklo, vaše postojanje. Vidite kako sveštenstvo, monaštvo je verno ovde svetinjama. Zašto smo mi toliko verni svetinjama? Jer znamo da nigde nećemo naći ovo što imamo ovde. Gde možemo naći drugu Gračanicu ili Patrijaršiju ili Dečane ili Ljevišku ili Arhangel ili Devič. Nigde, braćo i sestre. To treba da sačuvamo onako kako sveti kralj Stefan Dečanski neće da ostavi svoju crkvu, a monasi neće da ostave svoga svetog kralja. Nemojte ni vi ostavljati svetinju i ovu svetu kosovsko-metohijsku zemlju. Da budemo verni Gospodu do kraja, do smrti i on će nam darovati venac života. Da ste blagosloveni u sve dane. Amin. Bože daj. I neke srećan slava svima koji danas slave Svetu Bosiljku. Bilo je ovde mnogo kolača. Hvala Bogu i kult Svete Bosiljke je živeo i pre nego što je ona zvanično proglašena i uneta u diptih svetih. A je taj kut se još više razgoreva sada i da će Bog da ovo bude jedno kultno mesto za sve koji dolaze na Kosovu i Metohiju i koji proslavljaju Boga i svete njegove. Amin Bože daj.